Ovih dana, gospodine Savo, upravo je došlo do naglog otopljenja i upravo otuda i pitanje. Verujem da ste spremni da pratite situaciju, jer zlu ne trebalo, može se dogoditi, mada za sada se ne primećuje da su vodotokovi u porastu, ali prema onome što vi u štabu razmatrate i planirate, kakve situacije? Situacija je u redu, nema nikakvih problema. Nemamo nikakvih upozoravajućih izveštaja od strane Štaba za vanredne situacije Republike Srbije i Sektora za vanredne situacije MUP-a. Tako da za sada nam je za ono što redovno radimo, dakle naše redovne aktivnosti u režimu redovnog održavanja, a to podrazumeva nadzor, osmatranje i eventualna priprema za dejstva, odnosno za rad. Na nama je sada da nakon obilnih snežnih padavina u prethodnih mesec i po dana nismo bili u mogućnosti da redovno pratimo kakav je izgled i stanje kanala. Kada dođe do otopljavanja snega, moći ćemo daleko bolje da se gledamo kakva je situacija na kanalima i oko kanala i da na osnovu toga vršimo procene kako će nam biti definisani radovi na redovnom održavanju kanala, jer mi sad imamo planirano budžetu oko 2 miliona dinara za redovno održavanje kanala, a jedan od kriterijuma će upravo biti uvid u stanje narednih dana, što ćemo videti nakon otopljavanja snega, gde ćemo jasno definisati šta ćemo raditi u ovoj godini nakon raspisivanja tendera i početak radova, nadam se, već u prvoj polovini ove godine, da iskoristimo lepo vreme od recimo aprila, maja, kako bismo te kanale gde utvrdimo da je stanje lošije nego što je bilo, da krenemo sa radom i to završimo i pripremimo za naredni kišni jesenji i zimski, odnosno ali je prolećni period. Prolećni sada koji ovaj, može takođe da bude rizičan. Naravno, tu je sva mehanizacija koja je vama na raspolaganju u sistemu, kažem, onoga što ste planirali u sistemu odbrane, mogu da se uključe i komunalac, i javno preduzeće vodovod i kanalizacija i ostale privatne firme, ali tako? Da, da. To su prva preduzeća, dakle preduzeća čiji je osnivač grad Pirot, to su prva preduzeća koja se angažuju po potrebi. Dakle, to je neka naša civilna zaštita, pošto još uvijek u državi Srbiji nemamo do kraja regulisano kako to treba da izgleda. Toga će biti u narednom periodu, ali za sada je to ono što imamo, a to su dva javna preduzeća koja mogu da na neki način obavljaju poslove civilne zaštite, barem u ovom periodu koji je sada i u bližoj budućnosti. Dakle, oni su u pripravnosti i po potrebi mogu da se angažuju na kritičnim mestima gde su potrebni manji zahvati. U slučaju vanrednog sistema odbrana od poplava, onda se angažuju druge firme koje mogu da na kritičnim mestima se angažuju i prave bolji sistem zaštite, a onaj treći stepen to je proglašenje vanredne situacije gde se podrazumeva da se apsolutno sve angažuje na zaštiti građana i objekta od posledica poplava.